9. maj, dan pobede u Drugom svetskom ratu i Dan Evrope, glavna su tema iz svih medija o značaju i značenju tih događaja. U pregledu štampe govori nam ovoga jutra Predrag Marković, istoričar. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro vas našao. Donosam jedan poklon. Ova je Georgijevska lenta, simbol pobede u Rusiji, koja je i kod nas deo vizualnog znaka za ovaj besmrtni puk. Koji će da marširati. Jeste, to se meni ne sviđa, bolje smo stavili našu lentu, ali u svakom slučaju važno je da nije slučajno što u Moskvi najveća pobeda, jer taj dan kad je svet spašen od najvećeg zla nacizma, najveći teret tog spasavanja je podneo ruski, beloruski i drugi narodi Sovjetskog saveza. Tako da, zato je toliko to važno za Ruse današnje. Važno je za Ruse i Rusija predstavlja danas, dakle, tradicionalna proslava Dana pobjede u Moskvi, koja će biti direktno emitovana na našim programima, odmah posle jutarnjeg programa u 9 sati. Novine pišu i o svoj sili, vojnoj sili koju predstavlja Rusija. Dakle, poznato je da je na današnji dan 45. godine u Berlinu potpisana, je li tako, kapitulacija Nemačke. Da li možemo reći da je tada zaista i rat i završen? Pa nije, kod nas je trebao još nekoliko dana. Rat sa Japanom je trebao sve do septembra, ali treba isteći ogromnu ulogu našeg naroda. Znači, mi smo bili treća antifašistička vojska u Evropi, a peta na svetu. A proporcionalno, vjerojatno, najveća. Znači, jedina gerilska vojska koja je veća od naše je kineska bila. A Kinezi ima malo više nego nas. I treba isteći da je u tim redovima narodno-slobodilačke vojske, kasnije Jugoslovenske armije, ogromna većina boraca su bili Srbi. I treba istaći da su svi Srbi skoro u proleće 45. se našli na toj strani. Čak i Ravnogorci, jer posle proglasa kralja Petra u septembru 44. godine, skoro svi Ravnogorci su prešli u partizane. Ostalo je oko 20.000 na drugoj strani i to je velika manjina. Znači, skoro ceo srpski narod, sve što je moglo da nosi pušku, je bilo u to proleće 45. na svetloj strani istorije, na strani pobednika nad fašizmom. I to je tradicija koja prosto uvek treba da podsjećamo svet. Znači, nijedan mali narod nije dao veći doprinos borbi protiv fašizma. Mi smo i prvi ustali protiv fašizma i dali smo proporcionalno najveće žrtve. Pokušaj revizije istorije postoje poslednjih godina. Kako to komentarišete? Pa nisu to ozbiljni pokušaj. Oni uglavnom ne dolaze iz akademskih krugova. Čak i naša braća Hrvati, ozbiljni naučnici to ne rade. Rade neki čudni ljudi, ima neki Stjepan Razum, koji piše vrlo nerazumne knjige. I tako neki. Inače, nijedan ozbiljan istoričar ne sme da te osnovne činjenice revidira. Do te mere da su čak i Hrvati sada smanjili proslavu Blajburga. Znači, Kolinda, jedna lukava žena, je izbjegla da ide u Blajburg kad je ta proslava za nedelju dve dana, nego je otišla juče i tako je ove svoje ustaške glasače ispoštovala, a nije se pojavila na taj dan kada oni slave da ne bi ceo svet osudio. Kada govorimo dakle o ratu koji je trajao 6 godina, u kom je učestvovalo 61 država i gde jesu zaista gubici bili veliki, ako danas pogledamo mapu Evrope, što možemo da kažemo ko je bio pobednik? Pa pobednik je bila civilizacija. Znači, jedna neverovatna pobeda koju zanemarujemo je pobeda duhovna u preobraženju Nemačke. Znači, Nemačka koja je pokrenula to strašno zlo je danas najtolerantnija, najtrpeljivija zemlja. Nije slučajno što sve izbjeglice hoće u Nemačku, jer Nemačka, Angela Merkel mudro hoće da zauvek popravi sliku Nemačke u svijetu, makar i po tu skupu cenu da je desnica u samoj Nemačkoj osuđuje. Ali njen cilj je mnogo veći, da Nemačka više nikad neće biti simbol mržnje prema strancima, netrpeljivosti, rasizma. Znači, nova Evropa je promenila tako krupne stvari i sada su bivši neprijatelji, Nemci i Francuzi, najbolji prijatelji. I, nažalost, mi u ovom regionu nismo uspeli da sledimo taj primjer. Znači, 20 godina posle rata Francuska i Nemačka su već bili najbolji prijatelji. A mi se svađamo sa našom braćom Hrvatima i Bošnjacima kao da se juče završio rat. To je vrlo zabrinjavajuće. Ali, na sreću,
uglavnom ti svađalački tonovi ne dolaze iz Srbije. Srbija je stvarno sada vrlo pomirljiva i pomirljivija i konstruktivnija od svih država u regionu. Danas je i Dan Evrope, baš ovo o čemu govorite. Dakle, ako danas pogledamo Evropu, tačnije i Evropsku uniju, gde ona možete da kažete da je između toga da jedni žele da izađu iz nje, kao na primjer što je Velika Britanija, a druge streme ka njoj kao što je Srbija? Britanija je uvek bila jednom nogom u Evropsku uniju. Ona nikad nije prihvatila mnoge zakon unije, socijalnu kartu, šengenski režim, tako da ona je konačno se prelomila na toj klackalici. Ona uvek malo imala tu kao posebnu politiku i sada je poverovala da može da bude opet samostalna velika sila, što je velika greška. I zato se ona igra s ovim velikim dečacima, pa napada Rusiju i to što je malo komično. Što oni imaju da diraju Rusiju i Kinu, oni su jedna mala ostrovska zemlja. Ali oni imaju, to je deo njihovog, njihov nacionalizam je čudan, on je zapravo sećanje na jednu imperiju koja više ne postoji. Da se vratimo samo na ovu proslavu koja će biti u Rusiji. Ako govorimo o svemu ono što se dešava u Moskvi, da li možemo da kažemo da nekadašnja sovjetska parada dobila dodatne slojeve značenja? Pa, naročito ovaj besmrtni puk koji je ministar Madinski, ja mislim, njihov ministar kulture, osmislio. To je neverovatno dirljiva jedna stvar. Zanima je da li će kod nas to da se ustali. To se već nekoliko godina kod nas dešava. Biće danas, jeste, imat ćemo i goste koji će to nagovoriti. Samo da su stavili našu lentu, a ne ovu. Znači, kod nas su to sveli na rusko-srpsku družbu, što je usko. Plan pobede je mnogo širi, to je spasavanje sveta, a ne simbol družbe dva naroda koji inače možemo slaviti nekom drugom prilikom. Dnevna štampa piše i o zaokretu u Vatikanu. Papa ne dao Reol Stepincu. Papa Franja kaže u procesu kanonizacije ima nejasnih historijskih tačaka. Rastu šanse da kardinal ostane samo u statusu blaženog. Reakcije mnogi izazvali. Papa nije slučajno napravio komisiju gde su i predstavnici naše crkve. Jeste i pohvalio Rimljane. Drugo, ukinuo je Međugorje. Setite se da nije ukinuo, ali je rekao da crkva, Bog nije poštar, pa da donosi želje preporučenim pismom u Međugorje. Tako da, stvarno, taj papa, ako neko ima šanse da spase katoličanstvo u svetu, to je papa Franjo. A kako komentarišete to što je izazvao, možemo slobodno da kažemo, negativne komentare u pripadnicima njegove vere? Pa dobro, kako gde. Znači, Hrvati mora se suočiti sa tim da blaženi Alojzije nije bio baš neki materijal za svet. Danas takođe i vest, pogotovo o regionu koju piše, to je da je Elfeti Veseli samo dobila 10 godina zatvora za ubistvo dečaka za vreme rata 90-ih. Reč je naravno o dečaku Slobodanu Stojanoviću koji ima 12 godina koji se vratio u svoju kuću popsa da ga tu ne ostaje. To je neverovatno dirljiva i potresna priča i pokazuje naravno kao i mnogo puta dvostruke aršine kad se sudi zločincima nad Srbima i zločincima iz redova Srba. U toku je tako proces Brdo Brioni, opasne priče o jedinjenju Albanaca. Pre samog samita sastali su se Tači i Edi Rama koji su razgovarali o velikoj Albaniji sinoć i o pripajanju tri opštine, srpske opštine Kosovo i Metohiji. Kako to komentarišete i koliko to u stvari dodatno dovodi do destabilizacije same situacije? Pa, to pokazuje glupost Evropske unije i Amerike. Znači, oni sve vreme ljudi hoće da naprave veliku Albaniju. A borba za ljudska prava je samo onako bila za javnost. Tako da, to znači, pokazuje opet te dvostruke aršine. Znači, svako ima pravo da se ujedinjuje, samo nemaju Srbi to pravo. Tako da, drugo, ta velika Albanija praktično i postoji. Ta granica između Kosova i Albanije je fiktivna granica. Oni su probili autoput kroz prokletije. Tako da, samo je stvar čudna, a to je njihov predizborni trik. Oni već funkcionišu kao jedna zajednica, što bi sad, nego pred izbore, hoće malo da i Tači i Rama da malo podignu svoje šanse. Vama hvala što se koristili za jutarnji program i hvala na ovoj lenti. A danas ćemo pitati naše goste koji će biti... Što nisu uzeli našu lentu? Možda jesu. Nisu, na onom plakatu je Grbljevska. Na plakatu je pomova. Tako da moram da im to zamenim. Hvala. Inače, ideja je divna. Ideja je divna i to je toliko lično povezivanje sa precima borcima za slobodu. I važi za ceo svet. Naravno, ne marširao samo jedna država, nego ceo svet. Da kažemo, je besmrtnim pukom. Da, zato nije trebalo se vežemo samo za taj detalj. Hvala vam mnogo.